People ask, well, who's got the best chance of beating Djokovic? The man in the mirror. So hard to beat if he doesn't beat himself. He is not just the heir to greatness. He is greatness. Ako želiš nešto da uradiš, pronaći ćeš način, a ako ne želiš, pronaći ćeš izgovor. Ja sam sa 7 godina imao prilično jasnu viziju da želim da budem najbolji na svetu. Da li je hrabrost nešto što može da se nauči? Da li vežba može da nas učini istrajnijim? Da li se mentalna snaga stiče ili je urođena? Kako se stvara karakter šampiona? Kako je jedan dečak sanjao snove i doživeo da ima svet pod nogama. Novak Đoković je tenisom počeo da se bavi u sankcijama, a svakodnevicu ispunjavalo čekanje za osnovne životne namirnice. Jedan dečak je samo želeo da igra tenis i da u magičnom pravougaoniku pokori svet. Da bude prvi, da bude najbolji. I zato priču o šampionu počinjemo od onog koji ga je stvorio i čija je vera bila veća i jača u odnosu na rizik u koji je ušao. Svi znamo da je Novak Đoković ne samo najbolji teniser sveta, on je jedan od najboljih sportista svih vremena. A koga je vaspitao, kako je počinjao i šta je na njega najviše uticalo? Krećemo od osnova. Ovu priču ispričat će nam oni koji ga najbolje poznaju, porodica i prijatelji. Vreme sankcija, bombardovanja, užasnog života, plata po 2-3 marke, snalaženja na sve moguće načine, eto, to mi pada na pamet. I u to vreme Novak počeo da se bavi ovim poslom. Ovo je posao, u stvari, to nije sport. To je posao u svakom smislu reči. Slažem se u potpunosti da smo mi kao roditelji imali ključnu ulogu. A posle mogu da dodam da su i određeni treneri koji su u datom momentu našli na našem putu, jer to sve mora da se skocka, sve te slagalica jedna koja mora da se upotpuni. I imali smo sreće da smo sreli Jelenu Genčić, pa kasnije Nikolu Pilića, pa eto i Marijan Vajda kasnije. To su sve ljudi koji su imali jako veliku ulogu u Novakovom stasavanju što se tiče teniske karijere. Ali pre svega su tu na prvom mestu roditelji. Roditelji su ti koji ti daju usmeret. Pre svega da te usmere, ti kažeš šta voliš ili ne voliš, ajde da probamo, pa vidiš da li može ili ne može. Jer čemu terati dete da radi nešto ako mu se to ne dopada? Ja sam bio strog, ali sve u korist njegovu i njegove braće, jer, mislim, ne znam šta znači ta strogost, ali u našoj kući, tako sam i ja vaspitan, Moji otac i majka su poreklom iz srpskih plemena iz Crne Gore i oni su me na taj način i vaspitavali da se zna ko je u kući roditelj, ko je u kući otac, majka i da se to na taj način i poštuje i ceni. To smo i preneli na svoju decu. On je izrazio želju, mi smo mu dali punu podršku i kada se ispostavilo da stvarno ima talenta, onda smo odlučili da krenemo grlom u jagode, što se kaže, u nebrano grožđe, ne shvatajući možda u tom momentu ni koliko je to, kakav je to put, koliko je to i potrebno i živaca i novca i vremena i putovanja i svih mogućih, sve što ti je neophodno na tom putu, jel, i podmetanja i raznoraznih smicalica. Ali ne žalimo, naravno, ni sekunde, to je bila naša odluka. I vidim da ništa nismo pogrešili, da su naša deca bolja od nas mnogo, a to je, mislim, i svrha života da te dete prevaziđe u svakom pogledu. I mislim da smo mi svoju svrhu i završili sa tim. On je imao svoj cilj, on je jednostavno zacrtao i on je išao ka tom cilju. Nikada nije rekao neću, ne mogu, ne želim ili tako dalje, uvek je nekako u svojoj glavi zacrtao šta želi i gurao je ka tom cilju. Mi smo samo pokušali da mu olakšamo i da ga podržimo u tome.
U slučaju Novaka Đokovića, pored onoga što nas i knjigama uče, a to je da karakter, a ne okolnosti čine čoveka, jedna osoba je verovala najviše i beskrajno je uticala na to kakav će Nole danas biti. To je njegov otac, Srđan Đoković. Pa imao je jasan cilj, mislim, sećamo se svi videa onih kao klinac kad je bio, on je bio rešen da će postati šampion, da želi da bude prvi na svetu i radio je sve od malena da zaista podredio je celu karijeru i da postane šampion. Ne samo on, već mislim da, i ja to otvoreno kažem, mislim da ogromnu ulogu ima porodica, pre svega Srđan koji ga je stvarno, da nije bilo Srđana, ne verujem da bi bilo ovakvog Noleta kao što je danas. Srđan je definitivno jedna od, a ako ne i najbitnija karika u Novakovom odrastanju kao prvo čoveka, a drugo kao profesionalca. Nemoguće je da je Novak toliko dobra duša i dobar čovek i pošten čovek, a da su njegovi roditelji loši ljudi. To je apsolutno nemoguće. Jer mi smo na većoj ili manjoj skali odraz naših roditelja. Srđan mu je pružio sve najbolje uslove u tom trenutku koje je mogao i zaista imao je punu podršku od njega. Naravno, Novak je to zaslužio i stvarno, ali se raspitivao pre svega kod svih stručnjaka, išao, pitao da li to vredi i da li vredi ulagati u Novaka, tako da zaista, eto, sve se nekako poklopilo što se toga tiče i naravno da toliko odricanje i toliki trud se na kraju isplati, ali niko nije mogao ni da zamisli, osim Srđana koji zaista verovao, ja se sećam kad sam dete, da će Novak biti najbolji teniser svih vremena. To su njegove reči i to potpisujem. Mislila sam, pa dobro, koji svi ostali da je lud, ali nisam ja mislila da je lud, samo rekao daj, dete, mislim kako možeš da znaš da će biti tako nešto. Ja sam malo prizemnija, međutim njegova vera je bila tolika i toliko zarazna da je on sve nas zarazio i da je kad Novak počeo da osvaja te prve turnire kao dete, kao klinac, pa juniorske, onda shvatiš da stvarno ima, ta vera njegova je sve nas zarazila. Mi smo svi postali inficirani i takvu veru smo imali da su svi mislili da smo mi ludi. Ali ja mislim da je Srđanu neku nenormalnu snagu davala to Novakova odlučnost, profesionalnost, želja za uspehom, izgarao je u svakom meču, u svakom treningu, tako da jednostavno onda kada vidite tako nekoga koliko grize, onda ni vama nije teško da skoro nemoguće i neverovatne stvari učinite za njega. Dugo vremena ni moja supruga, ni on nisu verovali ono u što sam ja verovao. Jer ja nisam dao nikada da kaže da će biti 10. 20. 2. 5. 17. Ne, samo broj 1. I to mu se nekako urazalo u njegovo biće, u njegov srž, u njegovo postojanje kao tenisera i on je to sada učinio još pre 7-8 godina. Sve ovo što čini zadnjih 7-8 godina, ja nisam ni sanjao. Naravno da je bio hrabar, ali bio je odlučan. Mislim, Srđan je nekako čovek sa izuzetnim stavom. Mislim, odlučan, tačno je znao šta hoće, osjećao to, verovao je to u svakom trenutku i uvek je bio okružen ljudima i okružio i Novaka ljudima koji ono veruju u njega. Tako da i tako je na kraju krajeva i dan danas. To je stvarno ogromna snaga energije. I on je to davao i Marku i Đoletu, mislim, i on je želeo i za njih isto tako, mislim. Tako da kažem, sa te strane je stvarno jedna ogromna planina energije koju on ima u sebi. Mene on i dan danas tu impresionira i oduševljava sa time šta je on sve uspe da uradi. Ja mislim da je, pored Novaka koji je najbolji teniser svih vremena, sasvim sigurno od svih roditelja, Srđan najbolji roditelj od svih vremena. Bez saveza, bez grada, bez države, bez ikoga. I onda smo, pošto sam ja bio u to vreme juniorskog tenisa i kad smo odlazili na te turnire, pošto nisam imao para da platim i trenera koji ide sa njim, onda sam bio i otac i majka i kondicioni i teniski i domaćica i sve živo.
shvatio sam da to, bili smo ljubomorni na te ljude koji, na te decu koje dolaze iz bogatih zemalja, koji su imali čitave ekipe trenera i ljudi koji su brinuli o njima, a ja sam se brinuo o njemu sam. A oni su stvarno maksimalno se posvetili, sve su podredili njegovom uspehu, odnosno mogućnosti da mu priušte sve što je potrebno da uspe. Pa mislim da je ona rečenica šta nas ne ubije, to nas ojača i jednostavno sve stvari s kojima se on susretao, ne samo on, nego svi drugi ljudi, to ga je negde očvrsnulo, ojačalo i on je verovao da može sa svima da se takmiči i to je verovao i u vremenu kada nije fizički bio ovakav kakav jeste danas. Tako da to je mnogo važno da igrač veruje u sebe, da može to da postigne, a Novak je neko ko je stvarno verovao. Kada se vidi da dete stvarno ima talenta, mislim da ga treba podržati. Ta podrška roditelja je najvažnija. Naravno, shvatati da ne treba ga gurati ako on to ne želi i u datom momentu da je rekao da ne želi da igra, mi bismo se složili svakako. Jer ono što njega čini srećnom, i nas čini srećnom. Kažu mudri ljudi, da bi bilo lepo, prvo mora da ti bude teško. Zajmljenje novca od zelenaša tih godina je bila Srđanova realnost. Roditeljska dužnost mu je nalagala da pomogne sinu na sve načine. To je značilo da mora da se druži sa najgorim slojem društva, da uzima novac i vraća sa kamatom koja je bila bezobrazno visoka. Za sve to vreme nije dozvoljavao Novaku da razmišlja o bilo čemu što nije tenis. Na kraju se sve isplatilo. Ako je neko prošao teško, onda je to sasvim sigurno od svih brojeva jedan najteže prošao Novak. Kroz razne nivoe improvizacije, snalaženja. Još sa te strane stvarno divim Srđanu, mislim i Dijani naravno. I ljudima koji su ga okruživali u smislu da šta su svi oni uspeli da urade da bi Novak progurao dalje i uvek je bio negde ono što bi se reklo u aktuelnosti, znači uvek je radio ono što je trebalo da se radi. I uvek je bio permanentan nedostatak novca za sve to živo, mislim, znači tenis je i tada bio i dan danas je užasno skup sport, tako da kažem, s te strane nekako čini mi se da nekako su mu se i slagale stvari. Kako, zašto, zbog čega, ono, sam Boga je čuvao. Ne znam ja šta drugo tu da kažem. Da nekako smo sva trojica bili od malena u sportu i nekako bilo je jako teško održati taj kontakt međusobni, bratski. Bilo je tu, naravno, i gore i dole, jeli, moment da se ne čujemo neki duži period, ali sve su to nekako normalne stvari. U suštini, uvek i zauvek smo braća. Ne daj Bože, mogla je da se dogodi povreda, mogla je da se dogodi da u vreme puberteta počne da razmišlja o nekim drugim stvarima, ali je rizik neuporedivo manji nego vera da će se to dogoditi. Na tome mi smo ušli svesno u taj rizik i živjeli smo 17 godina u tuđim stanovima, u nekoliko tuđih stanova i živjeli smo na ivici egzistencije da bi on imao prave uslove. Jelena je bila ta koja je prva to rekla, tako da je ona nama ukazala na to da on zaista ima talenta. I onda je krenula s njim da radi i zaista je imala uvek o njemu jako lepo mišljenje. I mi smo s njom jako lepo sarađivali. Jednostavno, tvoj život mora da bude usmeren ka tom tenisu ako misliš da nešto bude. Njegov život je i danas ka tenisu, tu su i deca i žena, ali opet tenis mu je od ujutru do uveče. U jednom momentu, već sa nekih 11, rekla je ja ne mogu više da me pariram, prosto on je mene već prerastao, mora da ide dalje. Onda je malo bio ovde i onda smo na kraju našli opciju Nemačku kod Nikole Pilića, jer je Jelena njega zvala da ga primi, mada je on bio mlađi od 13 godina. On je rekao ja decu ispod 14 ne primim. Ona ga je molila, kaže vidjet ćeš, samo ga probaj, vidjet ćeš da ima talenta i da ćeš moći da radi s njim. Odlazak od Nikole Pilića na Akademiju Minhen bio je prvi veliki izlazak iz zone komfora. Novak je bio bez podrške roditelja, a Srđan i Dijana su kod kuće zamišljali kako izgleda život njihovog sina daleko od roditeljskog doma. Za to vreme u Minhenu je bila u povoju teniska priča koja dve decenije kasnije i dalje traje. Odveo ga je moj brat rođeni, a moja žena i ja nismo imali para nekoliko meseci da odemo da posjetimo naše dete, pa smo to uradili kada smo skupili novac da odemo. Eto, tako je to bilo.
to je bio za mene jedan od najgorih perioda u mom životu, kad dete pustiš sa nepunih 13 godina u beli svet. Mi nismo mogli da ga vodi, nismo imali vize. Znači, ne znamo, čuli smo za Nikolu Pilića, ali ga nismo poznavali. Jednostavno je bio period kada ne znam ni gde ide, ni zamišljam u kakvom je prostoru. Tek posle ne znam koliko meseci smo mi otišli da ga obiđem. Pa vidio sam jedno nevjerovatno bistre oči. Vidio sam da on nikad ništa nije zaboravio. Vidio sam da on jedini koji ide pola sata prije da se zagrijava prije, iako je on jako malo u tom momentu znao tenisa. Trebalo mu se mijenjati i grifove i ovo i ono i kod servisa i tako dalje. Neću da u detalje ulazim, ali njegova želja da bude bolji je, nije u kilogramima, nego u tonama. Novak je čvrst zid, na njega su se kačale raznorazne slike i tereti raznorazni, podneo on tu mnogo koje čega. Tako da s te strane i jedno i drugo je u pitanju. Morate da imate talenta, ali ti talenti moraju da se razviju u nekom smislu, tako da morate puno i da radite. On je bio jedan i dan danas izuzetan radnik. Ja čak šta više mislim i da je, nije u pitanju samo da je radnik, nego je on užasno precizan radnik. Ja se sećam jedne rečenice koju je u toj nekoj svojoj knjizi izgovorio Nik Bolitieri, gde je on rekao, nije da je to taj practice makes perfect, što znači da vi, jeli, trenirajući ćete biti perfektni ili bit ćete savršeni, nego perfect practice, znači savršeno treniranje će vas učiniti savršenim. Ja se sećam onog nekog razgovora baš sa Todd Martinom. On je bio četvrti na svetu i Davis Cup reprezentativac Amerike. On me je pitao da li ima neko ko je dobar, ko je talenat, ko ima šanse. Ja rekao ima jedan mali, tada je Nole imao možda 16 godina. Rekao, on ima potencijal. Ja sam rekao tada da on ima potencijal da bude u prvih 20, a onda od njega će zavisiti dalje šta i kako, jer to stvarno čovjek, niko ne zna šta će se desiti, kako će ko reagovati kad dođe dotle, da li je neko ko voli da pomera granice, da teži ka najvišim ciljevima ili se zadovoljava. Tako da, to su bile neke moje prognoze tada. Ne postoji riječ, ali postoji recimo da ja, da recimo da imam jedan rudnik dijamanata i da ih vadim svaki dan 4, 5, 10 i tako dalje i to mjesecima i godinama i onda jedan put naiđem na nešto specijalno koji više svjetli i čistiji je nego druge, to je bio Novak. Nole nije postao samo dobar teniser, rastao je u sjajnu osobu koja će u godinama koje su sledile menjati svet. On je jedan beskonačan istraživač. Mislim da je on to povukao i na Srđana sa te strane, ili je Srđan isto tako istražujući, tražeći načine na koji da mu pomogne da uradi, je zapravo taj neki duh istraživački, mislim, tako da taj odnos sa ljudima, ta empatija prema ljudima, sve što treba, da ne nekoga ubedite, nego jednostavno nekome da pokažete tu svoju ljubav i tu svoju veru, mislim, ono što bi se reklo u nama praiskonsko. Prva osobina je ta, da kažem, dobrota i želja da se pomogne bilo kome. Znači, naravno da do njega nije lako doći i ljudi koji su njegovom užem i širom krugu, naravno mogu da dođu do njega, ali bilo ko je u prilici da dođe do njega i da zatraži bilo koju vrstu pomoći, ja znam iz prve ruke da on apsolutno daje sve od sebe, čak pogotovo i na svoju štetu, da pomogne situaciji toj osobi koja je neophodna. Tako da, kao prvo, ja mislim da je on jedna fantastična osoba i jedan jako dobar čovjek, što sigurno vuče iz kuće. Nikad neću zaboraviti, za mene je bio tu kad mi je bio najteži period života i stao je na moju stranu i saslušao, pomogao, javno izašao, podržao me, tako da to se ne zaboravlja i to je nešto što pravi prijatelji rade. Ja mislim da kad govorimo baš o nekom vitezu i u bajkama, kad govorimo o tim vitezovima, kakvi su i šta su oni i da otimaju od bogatih, a daju siromašnim, to otprilike jeste Novak. Bukvalno u pravom smislu te reči.
ili možda ono neki Marko Kraljević ovaj, koji je dalje postoji ili uopšte nije postoji, nije važno, ili možda, ne znam, Jevreji koji su imali svog golema, to mitsko biće od blata koji ih je štitilo od svih nedaća, od svih nesreća, svega. Novak je u rangu toga, mislim, jednostavno nešto, ali ono, ta jednostavno plemenitost u njemu, on svakoga sasluša, ima tu empatiju prema ljudima, ima jednostavno ogromnu želju, energiju da svakome pomogne, da svakoga razume, to je zaista. Ja nisam nikoga sličnog zaista tome sreo, zaista on je tu jedinstven. Ja mislim da je Nole jedna od najboljih osoba koju sam ikada upoznao u životu. Neverovatno veliko srce, neverovatno. I on ne samo zbog mene, jer smo mi privatno dobri, nego i vidim zaista koliko ljudi oko sebe on vodi računa i koliko želi da pomogne ne samo srpskom narodu, nego i teniserima i ljudima iz sveta tenisa, da svi zajedno budemo bolji, dobri i da izvučemo maksimum iz sebe. Veliki deo, iako on toga možda i nije svestan, veliki deo mog uspeha je i iz razloga jer sam ja imao tu privilegiju da njega gledam iz prvog reda šta on radi, kako se on ponaša, kako se hrani, kako trenira, pa je taj astronomski uspeh ne samo mene, nego i našeg tenisa, veliki deo je njegova zasluga, ali što se osobe tiče, definitivno jedna od najboljih duša i najboljih osoba koje sam ikad upoznao u životu. Ne plaši se da proba nešto novo, koje je otvoren da napreduje u svakom pogledu gde god može da napreduje. Neko ko voli to što radi, voli tu interakciju sa ljudima, I nešto što bi drugome predstavljalo oduzimanje energije, njemu je kontra. Njemu to daje energije, daje mu snage i veliki profesionalac i velika posvećenost. Lepo je biti brat Novaka Đokovića zbog Novaka Đokovića, ne zbog tog imena i prezimena i tog brenda koji on nosi, već zbog osobe koja jeste. On kao i moj brat Marko, to su sve normalni ljudi, normalne osobe i Novak je najbolji teniser i jedan od najboljih sportista u istoriji, tako da uvek je, naravno, izazovno biti oko njega zbog saletanja sa svih strana. Uvek, kažemo, vrlo me često pitaju da li mi je mučno i teško da pričam o njemu zato što me stalno pitaju o njemu. Apsolutno nije, zato što sam ja, naravno, jako ponosan na njega i on je moj brat. Nekako uvek se rado obraćam o njemu ili njemu. I mislim da je to nešto normalno. Pilić je brzo shvatio da je pred Novakom velika karijera, ali nije ni slutio da učestvuje u stvaranju jednog od najboljih sportista svih vremena. Igrao je Gulbis sa Novakom jedan trening. Gulbis igrao toliko dobro da me zaprepastio. I tu su bili 4-5 novinara koji su popili kavu i sa mnom. Gulbis ima 16,5 godina, Novak je imao 17 i nešto. Ja sam rekao, ovaj će biti u prvi 10. Čekao sam 10 godina. U 26. godini Gulbis je bio 10. Dobija je Federera u Rimu, igrao ćerfinalne Parizera. 10 godina sam čekao. To je jedini put da sam se ja, što mi kažemo, u Splitu izbalio. I ne može neko reći, to su ljudi koji ne znaju puno, reći, ovaj će biti prvi na svijetu. Kako? Gdje? Gdje su ti parametri da to kažeš? Pa nije čovjek da bi se završio neku definiciju, treba imati određeni broj godina i određeni broj rezultata. Bez toga ne ide. Đoković je obećavao velika dela. Međutim, prvi ispit sa desetkom položio je u Australiji 2008. kada je prvi put osvojio pehar na Grand Slamu. For the first time, Novak Djokovic is a Grand Slam champion. After a magnificent final against a gallant opponent.
Bio je fantastičan osjećaj. Mi smo nosili one majice bele sa slovima Nole. Bitan je meč pre toga bio koji je on igrao polufinale s Federerom. I gde je tadašnji menadžer pita Srđana, ajde kao da pre meča koji će rezultat biti. Srđan iz topa kaže 3-0. On kao dobro, ajde sad ne preteruj, kao 3-0 pa malo. I on stvarno pobedi Federera 3-0. I ovi svi u šoku, kao ili ti imaš neku čarobnu kuglu, staklenu koju gledaš. Kaže, ne, jednostavno verujem u svog sina i znam da može. Setim se te neizmjerne radosti i ovaj sreće zbog toga što je to učinio sa 20, nepunih 21 godinom. I mi smo svi bili tamo, i njegova braća Marko i Đorđe, i mama njegove i ja. A finale sa Congom je bilo malo, imalo je tu nekih trzavica jer su nas postavili, sedeli smo eto prvi put u bolje rangiranom boksu s desne strane, a iza nas su bili Francuzi. Znači umjesto naših gosti, oni su iza našeg boksa stavili Francuzi onako crni, sa zbojama zastave i samo su vikali ale Conga, ale Conga. I to ovako ovdje ti bije u mozak i stvarno nas počelo da nas iritira. Novak je vidio da se tu mi nešto meškoljimo i da nam nije baš osjetio. On i vidi i osjeti sve što se dešava u boksu. I on je taj prvi set izgubio zbog toga. Mi smo se na kraju i sa tim direktorom turnira svađali zašto su nam stavili Francuze, gde su naši gosti. Pa kaže, vi promenite boks. Pa neću da menjam boks, ovo je naš boks. Ali on to sve je to on snimio i tu ga je to poremetilo. Posle sam se ja popeo gore i pogledao neke naše ljudi, pitao ih jel imate vi zastave srpske, oni su imali, rekli da imaju. Mi smo se povukli u loži, pustili njih prema tim Francuzima i oni su navijali za Novaka i oni se više nisu čuli. I to je u stvari bio jedan od momenata koji je Novaku puno pomogao da na kraju i izgura i da pobedi i da osvoji svoj prvi naslov. Opustio se i onda je rekao tati posle toga, ovo ti je bio pravi potez. On the second Sunday night, the title goes to Serbia. Pa to je u tom trenutku delovalo nerealno, mislim, za sve nas prosto neobjašnjivo u tom trenutku. Bio je, što je bio mlad, što Grand Slam osvojiti, onako, ne znam. Bili smo drugari, odrasli zajedno, a Novak je Grand Slam šampion. Ali svima nama to smo govorili, Janko i ja i svi ostali. Dalo nam je zaista krila, da kažem, i motivaciju da i mi budemo bolji. Da eventualno, znači ako Nole je dostigao te visine, da eventualno i mi možemo da budemo, da se borimo i da dođemo do nekih svojih rezultata i nekih uspeha. Tako da to nam je pomoglo sigurno i motivisalo nas jako. Ali definitivno ta prva titula je njemu otvorila oči i dokazala mu da može da osvaja te najveće titule. A to je već bio nagovijest da će se on umješati među Nadala i Federera koji su u Western mainstream, on se umješao tamo i to je za njih bilo prst u oko. I mi smo našeg sina videli i znali kako igra i videli da ima perspektivu da dosegne sam vrh. Tako da sve se ispunilo. Sva naša predviđanja i naše želje su ispunile. Do sada indeks je popunio sa 22 desetke, ali na putu ka ispisivanju istorije nije uvek bilo hoda po crvenom tepihu. Bilo je koraka koje je morao da napravi po trnju. Oni su ga učvrstili i utabali put ka novim pobedama. To što je on uspio da uradi, mislim, ima i drugih vrhunskih, naravno, kod nas, sportista koji su napravili fenomenalne rezultate, ali to, čini mi se, nije ni blizu ovome što je uspio da uradi Novak i što će tek i uraditi. Mislim, mi sad pričamo u trenutku kad Nole i dalje poprilično krupnim koracima piše neke nove istorijske podatke, činjenice i tako dalje. Neki su mu se smejali, mislili su da je to prosto nemoguće izgovoriti, a kamoli ostvariti, ali on je tvrdo i čvrsto verovao to i zaista, evo, zaista sve njegove reči su se obistinile.
samo što je on ovaj najbolja kombinacija moje supruge i mene. On kad naiđe na zid, on zna da stane i da razmisli, a ja glavom udan u zid dok ne padnem u nesvest. Ja sam mu rekla još prošle godine, kad se sve ono desilo i kad se vratio i kad je rekao da će u Australiju, ja sam rekla, da li misliš da ideš u Australiju? Pa ja se nikad ne bi vratila više tamo, ne bi kročila na njihovo tlo. Ceo svet se okrenuo protiv njega, a samim tim i protiv cele moje porodice. I mislim da sadržan život kojeg on živi, čitanje i stalno unapređenje tih njegovih i stavova i znanja mu pomažu da donosi prave odluke.